Pitanje, da li je tačno da vam je dečko iz Novog Pazara? Nije vam jadno. Ne znam, nije. Otkud to? Neko prijatelje, poslednji intervju koji sam onako pomno slušala jeste sa Larkom. Aha. I nekako ne mogu da ne primetim tu opuštenost, prirodnost, jednostavnost i neku toplu energiju. Pa me zanima odakle neka ta, da kažem, želja za autentičnošću i prirodnošću opet i nekom toplotom, mislim, kako se izdvajate od sve mase sada? Pa sa Lakom je bilo jako, jako ugodno pričati zato što je i Laka Goraždanin. On je iz mog rodnog grada i imali smo dovoljno nekih zajedničkih tema da nam je tih sati i jače bilo malo vremena za razgovor. Nekako smo baš kliknuli i ja i Laka smo se tada prvi put onako ispričali, da kaže, pa smo mi se osjećali kao da smo na ručku, kafi i tako smo lijepo pričali, bili opušteni i on i ja, tako da baš su lijepi, takva vrsta intervjua. Mislim, a ne ovako. Mislim da je i nama prije prijatno. Ne znam, nemam pojma o čemu je riječ. Piti sad ti Enesa kog ti je dečka našao u Pazaru. Da. Koga? E, to ćemo kad se isključe kamere. Je? A što? A ček. Što vi mene pitate to, a pred kamerom? Evo možemo, imamo kolegu za vas. Onda koji je zaljubljen u vas. Znači on je zaljubljen i mi smo automatski skupa. To je to. A, okej. Okay. Jel može? Okay. Pa nisam znala da to tako funkcioniše, ali šta da se radi, ajde. E, dobro, hvala. To je to. Ja mogu samo da te zamolim, molim te, pošto moja čerkica ima 3 godine, ali samo zna tvoju pesmu, nije.